kao što sam rekla, sa mnom u studiju ovoga jutra i je Zvezdana Savić, specijalista medicinske psihologije, sudski veštak i psihoterapeut. Mi ćemo ovoga jutra govoriti upravo o temi koja je, da kažem, uznemirila javnost već duže vreme unazad. Govorimo upravo o lažnom doktoru, lekaru koji se predstavio kao estetski hirurg i koji je unakazio, mogu slobodno tako reći, mnoge devojke. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste odvojili vreme ovako rano, iako znam da niste ranoranilac, ali hvala. Kao što sam rekla, ovo je problem o kojem se zaista priča duže vreme i negde se, pre nego što počnemo da govorimo upravo o tom problemu sa kojim smo se svi suočili prethodnih nekoliko dana, možemo li reći da li zaista i muškarci i žene, pa kada govorimo o tim nekim ne samo rekonstruktivnim zahvatima, već na primjer uvećanju usana, raznim silikonima u grudima i tako dalje, prosto stvaraju osjećaj da nam može promeniti način života i samim tim da nam može biti bolje? Estetska hirurgija je danas ipak stvar prestiža i statusa. I ne može svako da se podvrgne takvim intervencijama. Međutim, u zadnje vreme estetska hirurgija i osobe koje se podvrgavaju tim intervencijama prate prosto neke modne trendove i moram tu naglasiti da je to, da estetska hirurgija postala nešto što je moderno, nešto što je u trendu, nešto što je dobro i što treba da popravi neku vašu nesavršenost. Ali se nameće pitanje da li postoji uopšte savršenost. Naravno da savršenosti ne postoje i onda se tu stvara prostor za različite manipulacije različitih kvazi lekara, kvazi hirurga, kao što je to slučaj sa već pomenutim mladim takozvanim hirurgom koji se već, ne znam, po medijima koliko pominje, da je, tako slobodno možemo reći, unakazio veliki broj osoba ženskog pola. Nemam podatke da li je radio sa muškarcima, ali je uništio fizički izgled te osobe koja je inače želela da svoju nesigurnost koju je imala... E, upravo moram da vas prekinem. To je prava reč i volila bih da se tome više posvetimo. Zašto žene odlaze upravo kod estetskih hirurga? Zašto se odluče na takav korak da nešto izmene na svom telu, u licu? To možemo, znate kako, možemo napraviti analogiju, uporediti zašto mi menjamo televizor, zašto menjamo frižider, zašto menjamo nešto u kući. Jer mi sa time nismo zadovoljni. Kako nismo zadovoljni sa tim stvarima koje imamo u kući? A da li to može biti televizor i frižider pandan našem izgledu, licu? Pa, znate, vidite, svakako se radi o jednom nezadovoljstvu osobe i ona želi da promeni nešto kod sebe. Znači, radi se o, neću da stepenujem, ali radi se svakako o nezadovoljstvu i o neprihvatanju sebe onakvom kakva jeste. Znači, težnja ka jednom, da kažemo tako, zamišljenom, savršenom izgledu koji u stvari ne postoji. Ne postoji savršeni izgled, savršenstvo ne postoji. A šta je vaša, ja se izvinjavam, praksa pokazala? Da li te osobe, samo zato što su nesigurne, same kada pogledaju sebe u ogledalu, to zaključi ili prosto možda je to neki osjećaj, da kažem, i kompleksa koje im stvaraju ljudi koji ih okružuju? Koliki je to problem? Vidite, estetska hirurgija je bila od uvek cenjena grana medicine, koja je pomagala ljudima u otklanjanju različitih deformiteta i tu ima opravdanja primeniti nešto od tih estetske hirurgije. Klempave uši, veliki nos, to je, na primjer, stvaralo komplekse kod mladih ljudi i možda je tu i bilo opravdanje tako pristupiti takvim intervencijama. Međutim, pošto je sad ona postala u trendu i postala je u trendu izgledati drugačije, ličiti na neke uzore iz modnog sveta, dostići taj neki lik, to već prelazi granice, da kažem, neke normalnosti i tome su više podložne osobe koje su iskompleksirane. Kompleksi su posebna jedno pitanje, posebna tematika koja zahteva puno pažnje, puno rada sa osobama koje su iskompleksirane, jer je to duboko neko nezadovoljstvo, nešto što možda datira iz detinjstva i radi se o jednoj pogrešnoj slici sebe, self-image,
Znači, slika sebe, samo percepcija je te osobe izmenjena. To je isto tako i kod anoreksije nervoze, jer misle da su gojazni i oni sebe vide kao gojazne, oni objektivno nisu gojazni. To vam je isto i u tom spoljnom izrazu, spoljnom izgledu, gde uglavnom te mlade devojke, pa ima i čak i starijih, koje podležu tim estetskim intervencijama, jer žele da izgledaju lepše, žele da ostave utisak. A ja se znam koliko su roditelji krivi. Mi možemo sve češće čuti da za punoletstvo i 18. rođendan dobiju na poklon novi izgled od svojih roditelja. Pa da vam kažem nešto, roditelji su sad da se vraćamo na istu temu da sve potiče iz porodice, krivi 90% slučajeva, najverovatnije krivi. Neću sad baš da pominjem te postotke, ali sve je stvar odnosa roditelja i deteta, tog vaspitanja, tog pristupa detetu, razgovora. Nekad roditelji nesvesno i omalovaže dete svoje. Pa izreknu neku rečenicu za koju nisu svesni u tom trenutku da je ostavila traga na dete. I ono se osjeti deprivirano, osujećeno ili obična stvar neka. Ti ne znaš da... Pa šta ti pevaš? Ti ne znaš da pevaš. I to je dovoljno da blokirate jednu osobu koja možda ima potencijala u sebi da razvije nešto. Ili to se isto radi i za fizički izgled. Da li su te estetske korekcije postale negde statusni simbol? Naravno. Naravno, postale su i kod nas i u svetu nešto što je u trendu, nešto što je moderno, a i statusni. Odraz statusnog simbola. Pazite, ne rade to svi. Ali uzore za identifikaciju sa nalazimo u nekim medijskim ličnostima, pa i kod nas, koje se hvale tim estetskim intervencijama. Neke i govore o tome. Ali vidimo također i negativnu stranu tih estetskih intervencija, upravo tih osoba kojima je to postao, koja je postala stvar prestiža, one ne izgledaju više kako su izgledale. Ja neću da imenujem, ali to su osobe koje su potpuno izmenjene u fizičkom pogledu. A što je vaša praksa? Završite, izvinjavam se. Ono što sam htjela da napomenem, znači i u početku, generalno se radi o neprihvatanju sebe, o jednoj niskom samopoštovanju, o pogrešnoj samopercepciji, ali ako osoba mlada ode, mlada i pa i starija, podvrgne se estetskim intervencijama, ona također treba, nakon estetske intervencije, da prihvati svoj novi lik i da može da se adaptira i prilagodi društvu kome pripada, manjoj sredini koje pripada, da ne bi došlo do ismevanja. Jer kako su je ismevali dok nije uradila neku estetsku intervenciju, imaš veliki nos, imaš velike uši, tako mogu da je ismevaju i posle te estetske intervencije, kada vi suočavate sa sobom, sa jednim likom koji niste vi. Znači, a koliko je važno baš u tom trenutku kada osoba negde, možemo slobodno reći, krene da gubi prosto kontakt sa samom sobom, da na vreme se obrati stručnjaku i da pokuša taj problem. Ovde se retko ko obraća na vreme stručnjaku. Kad kažem stručnjaku, tu mislim na psihologe, na psihoterapeute, na psihijatre. Još uvek je to tabu tema, šta ću ja kod psihologa, šta će svet da kaže, pa ja nisam lud. Znači, to je jedna velika neupućenost, jedna neinformisanost gde tu treba intervenisati čak i od strane države, napraviti neke programe gde treba da krenu ljudi koji su kvalifikovani da se po školama bave sa nekim određenim tematikama koje bi prikazivali i predstavljali mladim ljudima. Da, evo mi smo sad imali konkretno slučaj Katarine iz Zagreba, devojke koja, kao što sam rekla na samom početku, je zaista taj lažni dok doktor uništio lice, ali zahvaljujući doktoru Miletiću iz Zagreba, koji je izvršio 15 operacija, ni manje ni više. To je zaista strašno. Da, on je koliko toliko vratio njeno lice i izgled u zaista normalno i zadovoljavajuće stanje. Mi smo stupili u kontakt sa Katarinom, negde nam se gubi veza zbog tehničkih problema, ali svakako je tu i njen doktor koji je na Skype vezi sa nama, pa ćemo i čuti. Ona je meni poslala nalaze od lekara specijalista. Vi ste psihologa, psihijatra, tako da posle ćemo pričati i o tome. Psihološku traumu. Dobro jutro, da li se čujemo?
Dobro jutro, ja vas čujem. Hvala vam mnogo što ste ovako, iako krenuli ste na put, odvojili vreme da se uključite u program, s obzirom da nam je jako važno da vas čujemo. Mi evo govorimo o Katarini, o tome koliko ste vi pomogli, da ste izvršili 15 operacija i da je ona sada samim tim znatno bolja. Koliki je zaista problem kada neko ko je nestručan, a kamoli kada govorimo o nekome ko uopšte nije lekar, uradi ovako nešto što je kao što se desilo i mi sad govorimo tek o tome? Pa generalno je problem općenito nešto popravljati za nekim, pa tako i, da tako kažemo, i nesrećnim osobama, ali ovoga, pokušavate maksimum izvući iz sebe da bi tome kome nešto popravljate, da ga dovedete u red i da to njegovo psihofizičko stanje također ovoga dovedete po meni u neku korektno stanje. Eto, što se tiče, znači, a svi mi ovoga, osim što smo kiruzi, smo ujedno i, da kažem, i psiholozi i psihijatri, tako da naš posao nije samo vezan sa kirurgijom, nego je multidisciplinaran, tako da, evo, susrećemo se s drugim granama, psihologijom i psihijatrijom, tako da je to sve vrlo usko povezano. Da, mi znamo kroz šta je sve prošla Katarina i prosto negde mene zanima sada, s obzirom da ste vi u kontaktu sa njom, kako se ona sada osjeća i da li planirate još neku intervenciju u cilju poboljšanja i korekcije svega što se desi? Pa mi smo se čuli neki dan i ona je zadovoljna sa rezultatom, je da još mora proći neko kraće izvjesno vrijeme da se još ovoga, ta donja usna malo oporavi, ali generalno ona je osoba koja je daleko drugačija nego što je ovoga bila na početku našeg, da kažem tako, druženja. Ja više ne planiram raditi nikakve intervencije. Tako da mislim da smo mi tu priču uspješno završili. Pa eto, nadam se da će tako sve i ostati dobro za nju. Da, i evo još jedno pitanje, s obzirom da vozite, nećemo vas mnogo zadržavati. Koliko je komplikovano i teško da se koriguju, da li su to usne, da li je nešto drugo što je urađeno na našem telu, koliko se koriste supstanci, materijali koji nisu adekvatni i kvalitetni? Sad koliko se koriste, to ne mogu jasno tvrditi u kojem omjeru se koriste, ali ovoga, prilagođavamo se svakom slučaju i nastojimo iz svakoga slučaja da i mi kao kirurzi nešto naučimo novo da bi poboljšali i svoje iskustvo i kvalitetu, pa tako da nekim budućim klijentima i budućim intervencijama da možemo ovoga što bolje riješiti taj problem. Da. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme i što ste se uključili u program Happy Televizije. Čuli smo što je rekao profesor dr. Miletić i prosto koliko je to bilo zaista i zahtevno i naravno koliko je ostavilo traga i posljedica na samu Katarinu. Ja sam vam rekla da imam njen nalaz, pokazala sam vam pre početka. Da, jeste. Pa uvijek su popravke mnogo teže nego sam rad na početku. Da. Znači, ispravljati nešto je teže nego krenuti normalno raditi. Bilo u medicini, opet pravim analogije, mislim i kod krojača. Uvijek kad odete, oni kažu, jao, nemojte da popravljamo samo. Da, e sad, da se osvrnem upravo na taj nalaz o kom smo govorili. Dakle, pročitali ste šta piše. Katarina je i sada na lekovima, u depresiji je i iako je negde bolje, ona se zaista psihički baš i ne osjeća najbolje. Koliki je to problem sada kada govorimo isključivo o njoj? Vidite, ona je otišla sa idejom da nije bila zadovoljna sobom, želela je da popravi, koriguje nešto na sebi, a desilo se sasvim suprotno. Kod osobe koja, ono što sam malo pre rekla, nije zadovoljna sobom, znači ona sebe ne prihvata. Ona ne prihvata svoj, mi kažemo, telesni self, telesno ja. Ona ne prihvata sebe u fizičkom obliku onakva kakva jeste. Pozadina svega toga je negde na psihološkom planu. Ona osjeća duboku nesigurnost. To su pretpostavke što se tiče nje. Znači, neprihvatanje sebe je odvodi kod estetskog hirurga
Pritom je, koliko ste mi pokazali, ona i pre toga bila depresivna. Da, 9 godina pre intervencije je već... 9 godina pre intervencije je bila depresivna, što govori da ona zaista je imala nekih psiholoških problema ili u suočavanju sa stresnim situacijama gde nije mogla da odreaguje na stres na način konstruktivan, da se prilagodi i da prihvati neke životne nedaće, već... Da, ali ja se znam, jako je važno da kažemo, vidjeli ste i slike kako je ona izgledala pre nego što otišla na intervenciju, da njoj zaista nisu ni bile potrebne. To govori da je ona duboko bila nesrećna osoba, osoba koja sebe nije mogla da prihvati takvom kakva jeste, kako je Bog stvorio, što bi rekli. I kao takva je otišla na intervenciju već sa jednom podlogom, krhkom, jedne fragilne strukture ličnosti, krhka struktura ličnosti, teško podnosi promene koje nisu u okviru njenog očekivanja. Pogotovo kad se naprave tako velike greške. A kako ona sada se izbori sa celom ovom situacijom? Pa vidite, znate kako, nekada, ja ne znam sada da li postoje psiholozi kod ovih estetskih hirurga koji se reklamiraju i uveliko na televiziji, ne znam da li postoje psiholozi koji pre toga razgovaraju sa klijentima, ali ranije to nije bio slučaj. Prosto vi odete kod hirurga, on vam završi posao i doviđenja. Ali ja mislim da tu treba pre odlaska kod estetskog hirurga da se sa njome pozabavi psiholog, da popriče sa njom, da vidi koji su motivi njene želje za transformacijom, da proba, ako vidi da to nije kako treba i vi vidite da ona nema potrebe za tim, da je nekako, ako može, odvrati od toga. Da, ja se zanimam, da li je tačno da, evo, kada govorimo iz vašeg ugla, da, na primjer, deca koja nisu punoletna, dakle do 18. godine, uz prisustvo roditelja, kada odu kod psihijatra i prosto, ali sada govorimo o rekonstruktivnoj hirurgiji, da zbog, ne znam, velikih ušiju ili velikog nosa, da imaju psihološke, psihičke probleme i da im se tada uz taj nalaz psihijatra omogućava besplatna korekcija. To se radi, da, to se radi. Kada postoje medicinske indikacije, onda se najverovatnije i rade te besplatne korekcije. Jer mladi tinejdžeri su najviše osjetljivi u tim godinama, koji imaju, zaista da kažemo, neke deformitete koji su vidljivi, oni pate zbog toga. Oni duboko pate. Ako imaju izražen nos, oni se ne okreću, ne zauzimaju položaj iz profila, nego gledaju, stalno su u nekoj tenziji. I tu postoje neke medicinske indikacije, kao što postoje i deformacije, neke koje onemogućavaju vas u normalnom disanju. Pa je potrebno uraditi estetsku intervenciju i korigovati taj nos, pritom ga i napraviti, dati mu neki željeni oblik. Ali najveći je problem onih koji nisu za takve operacije, a vide sebe da treba da se to uradi. Znači, oni treba i pre toga da idu kod psihologa, a pogotovo posle toga, jer opet se radi o prihvatanju. Oni sebe ne prihvataju pre toga. Dakle, oni žele pošto po to da se svide nekom drugom. Oni žele, pa to se uglavnom žele prvo svideti sebi, a i tim muškarcima sa kojima dolaze u kontakt, koji posle njih najviše ismevaju ako se nešto uradi kako ne treba. E, onda i posle tih intervencija treba razgovarati naravno sa psihologom. Kako danas stvarate ideale, lepote, lažne ideale? Pa stvaraju ovi mediji, stvaraju popularne ličnosti, stvaraju manekenke, stvaraju, to se stalno plasira kod nas na televiziji, taj prestiž, to bogatstvo, taj glamur koji nije dostupan svakome. I onda mlada osoba to vidi, želi, identifikuje se, želi da dostigne savršenstvo za koje sam rekla da ne postoji. Ali ne možete, i taj kult večne mladosti, vreme je gde se forsira kult večne mladosti. I u tom kontekstu idu te estetske intervencije koje žele nekoga da vrate u mladost. Pogotovo ove starije osobe koje to mogu da plate. A koliko je teško prihvatiti da je starenje, prirodno starenje zaista negde? Mnogima je teško. Obično ljudima koji nisu sigurni u sebe, koji nisu se afirmisali na nekom planu, koji nisu dostigli tu neku samoaktualizaciju, samo potvrđivanje svojih ličnih vrednosti unutrašnjih negde u nekim sferama života i oni su deprivirani i oni idu, bacaju akcenat na taj fizički izgled, na tu večitu mladost, a to se sve opire prirodi.
Jer se ne forsira trčanje i raskošutnjak ili negde boravak u prirodi i zdrava hrana, nego se forsira ta neka večna mladost koja ne postoji. Hvala vam mnogo na ovim savjetima. Sigurno sam da će ovo značiti i mladim i devojkama koje prosto negde razmišljaju da li nešto korigovati. Ja samo hoću da naglasim da devojke koje razmišljaju o tako nečemu da ipak prvo treba da posete psihologa i da sa njim porazgovaraju. Hvala vam. Drugo je oni sebe kako vide, a drugo je kako njih vide drugi. Apsolutno. Hvala vam mnogo.